Pa tu stanuje! Tu kod baba vide! A njenog unuka tražimo pa tu se! Žiko, što će ti to ispiša, pa pobeći će! Ima li nema čačka šlozbe, evo čačka šlozbe! Ti kažem, Renan! Ajma ne, kažem! Ja i ne znam da ima unuka! Ima da, znam da ima unuka, ja znam! Ja sam ovde glavna vlast u kraju, jasno to! Evo ti jednom iz karta! Šta će mi biti znači? Uzmi iz maltretira si iz karta! Uzmi, uzmi pa napravi šišek da čačka šlozbe! Ako se mali pojavi pravu stanicu, se razuma? Ha? Razuma! Sramota jedna. Neće da uhvate prave lopove, nego jure za onima kojima cvile sa masu sve zinula ti. Znači mi ćemo jedno morati da pratimo. Kad nema razloga da živiš ako nisi poštena. Onda ćemo mi da prijavimo tog unuka, mi da sam... Nije palo na pamet. Ko prijavljuje njega jednom prijava. I njega jednom prijava. Bravo! Ne dire tu besnu drugiru! Šta je mi, šta mi plaćaš? Šta je mi? Jebi ti mater! A če biješ? A če iši? Ne, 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 ne! Čuži me ti na kuću! Kale kuća! Karakonđa jedna! Da bi mi karakonđa! Kad ćemo već jednom imati svoj stan? Kad ti umre teta? E, pa kad će? Ona šta liči osoba. Majko, kad će da umre? Da. Svaki dan se molim da crkne, ali mi ništa ne javljaju, znaš. Joj, on je zao čovek, taj koji deda. Taki žive dugo, znaš? Žive i ovi pošteni, samo se brzo iznerviraju i umru. Ti uči, žene, kako da si iščupaš iz ove bede i bez tog tvog dede. Crko, da, Bog, da. E, ti sutra moraš da mi kupiš cipele. Nemam sad, Milica. Nikad nemaš! Šta je nema haljine ekskluze, ne mogu da idem! E, cipele, moraš da mi kupiš ako god znaš! Odakle da ti kupim? Nije ni čudo što ljudi za mene govore, sam kopila kako izgledam! Lažu! Tvoj otac i ja, znaš, smo se voleli. Aaaa, vi kako ste se voleli samo. Da je to poludelo. Svi dole mi je. Misliš da ja volim što ovako živim? Što sam se 11 puta selila? Sačekaj malo, ne može već 30. Bož da te nam stikne. Prodi taj medaljone. Žmi daljom. E, čekaj, nisam mislila tako da mi ne daje. Evo ti medaljom. Ne. Evo ti medaljom. Prodaj ga, znaš? Zakolji mene, pa se žepuri u tim cipelama u pičku materiju. Tebe, bre, stvarno nije stid što mi se ljudi rugaju u školi. Ko će se ne? Ko će se ne ruga? Zaigraće mečke i pred njihovom kuću. Pa kad ćete zaigraći jedno? Joj. Joj. Ko su breze? Šta radite ovdje? Beš ko si breci? Ja sam Miša, juri me pandur, mora se sakrijem. Dođe napu. E, skini se do pola i kao zapiraj. Ti normalno, bre, pa nisam ja da skidam do pola, si luda. Ajde, mala, brzo. Ja su potvaraj. Halo? Ja. Ko je? Ja. Ne spolaz u bolnice. Devojči se, to se ne vetri, to se pere, znaš. Kako je bezobraza, mamica moje? E, kako ste ovo dobro uradile, prava koreografija? Odlično smo radili. Morat ću ovo češće ubiti. Izađi napolje. Ajmo, nema se da sad navešije. Moj milici da mi navlačeš tu u kuću. Ajde mi, ovo je bre, moja kuća, to vam je moja baba izdala. Mada mene ništa nije pitala, ali nema veze. Evo vam, malo para, vidim da ste sirotinja. Vratit ćete mi kad budete imali. Dobrički. Za cipelice!
male dite. Ti ćeš meni da daješ pare, da? Oću, oću. Da ja ne znam da ti to kradeš. Da vidim koliko ima. Kako si rekla ovo? A? To što čuo. Ti. Normalno da ću da kradem, neću da pošten da budem. Hajde, pokupite to, nemoj se zajebate, ovo je opasan kraj. E, naredio nam da pokupimo. E, znaš šta, evo ti sad medaljon, a ja uzmem malo doma. On na daljinski reaguje. A? Usrala sam se! A, dobro, dobro. E, vas. Šta hoćeš ti, jeli, a? Pa, ja samo se sećaš, ja... Milica mi. A, Milica. E, pa to menja stvari skoro, onda nema problema. Šta hoćeš, Milice? Pa ništa, ja sam bila jednom ovde kad sam tela se ubije me. Evo, ovo voliš da lažeš, a? Majke mi, znaš kako mi došlo? Kako? Prošle godine sam bila ja u jednoj drugoj školi i moja drugarica njena mama obesila. Mislim, istukla, obesila i onda se i ona ubila. Evo, tada idem stalno na reku i mislim kako bi je to bilo i ja da skočim i da... Čekaj, bre, što ti da skočiš ako se ona obesila? Pa ne znam to. A, pa dobro. Čudna si ti, devojčica, ovako malo, a? Čudna si ti što kradeš, bre! A što da ne kradem? Em što mi se fino isplati i uzbudljivo je, pazi, stalno poznaješ nove ljude, pa širiš poznanstva. Materijalni moment da ne zaboravimo, pa to ti je 150.000 puta zanimljivije od škole. Pa babe mi, ja sam u početku krao da bi malo maltretirao roditelje, a posle mi se baš dopalo. E, imaš oca, a? Ja, samo ne živi sa mnom. Trenutno je u Švabiji, zarađuje lovu. E, Milice. I znaš ti da on meni svake godine pošalje nov televizor? Kolor. U svim bojama, babe mi. Ali ne zato što on mene kao obožava, ne. Nego zato što ja njega svaki put razbijem sekiru. Da on pošalje ja sekiru, tras! On opet baba tamo ne gleda, a ja tras! On opet ja tras! Lažeš bre, lažeš bre, ko pase! Slušaj ti, Milice. Ti si ovde nova u kraju i nauči odmah jednu stvar. Miša nikad ne laže. Je li to jasno? Je jasno! Znaš ti, bre, da sve moje drugarice iz kraja skidaju gaće za pare. Pa, babe mi ti... Ma šta je me briga za tvoje drugarice? To sam, bre, poštena, devojke. Su kurac poštena. Ja sam stavio! Izvini, otelo mi tako kurac! Pa kako baš to da ti se otme? Kako ne neka narodna umotvorina, a? Jesi. Ne, nego, opa! Ti ćeš, bre, propadneš u školi, vidim ja. Keva će ti se udati za neku budalu, ima, završiš u domu za siroče. Pa ja znam sve kako da funkcioniš. Preći se ubijemo! E, Milice, a šta kažeš ti da ja tebi ovako iznenada poklonim ovu čokoladu? Ne, veš, neću. Zašto? Ne može. Šta je bilo?
sad rekla ću da budem drugačija od tvojih drugara. Kako drugačija? Najbolja. Makar ovde u kraju ću da budem ja najbolja. Da, to su te u školi naučili, je li to? U školi. To ko onaj što je izmislio struju, kako se zove? E, on počeo od malo, vidom guro. Nikola. Ko? O, jebo mu, ja mater. Izmislio struju, bre. E, ja. Pa, šta me ti učiš na školi, a? Kako ne znaš, ko je izmislio struju? Nikola? Nikola, Nikola. Pa, prezime. Ajde, Nikola. Kojo? E, kaj, jebo. Ja znam da je evo tebi, malo čokolade, ti si od ovog trenutka moj najbolji drug. Ja. Dobro, ajde, onda mogu, a samo malo. Oceni ti sam. Ocenjuješ. Samo polako. Baš si dobro ocenila, evo ja. U ovoj državi svi imaju uverenje. A šta ćemo sad da radimo? Sada! Na autobus kod dede na selo možda te primi. Reći, ne idem tamo da me zovu kopile, moj. Tamo će ti biti bolje. Neću ja da meni bude bolje. Eli, šta ćeš kad mene ne bude? E, onda neću ni ja da živim. To da nikad nisi rekla, čula. Lepo ti stoje cipele. Hajde, Miljice, spremi se. Mama. Mama, znaš što sam ja pomislila? Šta si pomislila? Ja sam pomislila da ti njih lepo vratiš, znaš. Molim te, obite cipele. Ne, treba će nam taj novac samo zbog toga, znaš. Ma, molim te, ma. Meni su dobre ove i ja mogu još 100 godina da ih nosim. Jao, Braon! Divno! Mama! Mama! Jebo te deda da pijemo! Kjeri, Milovac? Šta je ovo? Ne znam. Znaš ti, da mi je stiglo rešenje da idem u zatvor. Jel? A ti kao ne znaš, tako? Ja vas znam.
sam ja lepo rekao, nemoj baba ništa da primaš što stiže na moje ime. A prevarili me na brzinu kad sam ja naučila da poštujem državu. E, lepo, kad si naučila da poštuješ državu, sad ćeš ti da ideš na Mardeljku umesto mene. Ajde, ponesi četkicu za zube i šta god da te pitaju ovi, ti samo reci jesam, sve i priti. Ajde. Ako me pitaju da li sam se noću pela u Sims kad sam išla u krađu... Da, reci, jesam, pela sam se. Koni bre, koliko su glupni, odmah ti poveruju. Šta ti? Dva puta govorio, bro, ako me ikad uhvate i drže duže od 3 sata ima sebi grka da iščupam! Nećeš! E, oću! Nećeš! Nećeš da budeš kukavica i da se ubijaš! Da budeš kukavica ako onaj tvoj otac uma da zdimi i tebe da ostavi! Ne da nećeš biti čovek kao on, nego nećeš da ličiš na njega. Ima drugčije da hodaš. Ima da kažeš, oči su mi na oca, samo slučajno. Ja, znaš ti, baba, da ja njega odavno sanjam mrtvog. Ako, nikom zlo da ne zaboraviš. Bog nek prašta, ako hoće, njemu se može. A ti nemoj nikome. Dobro, pusti me. Ali je glupo da ja idem na tu Mardelju. Mi više ništa da primaš kad ti moram. Mišo. Da. Hoće ti bude žao kad ja umrem. E, hoće tebi da bude žao kad ja umrem. Pomeri se s mesta. Toliko bi volela da neko lepo plače za mnom. Ha, baba, ja sam ti već obećao ću plaću. Ali ja bi volela lepo. Ha, daću sve od sebe nego. Da, dobro, šta, otišla kod zubara. E, jeste kurac. I ja. A mali, mali! To nisu dimenziju pitanje. Pa izvini, otima mi se opala. Pa što bre, mnogo ti se otima, brad. Malo, malo pa... Jeste opala. Pa nemam dijalog s tobom više. Pa, ajde bre, ima da izleti me pogodi u glavu, bre, nemoj mi. Blago se nagni kad mi se obraćaš, u redu. Šta je sad? Odbit ću. Ja znao sam. Hajde, Milica, imam posla. Ostavi me na mene. A šta ti radiš ovde sad u ovom? Pa, krijem se. Ja sam ti u ovim predelima neuhvatljiv. A dokle tako, crni miš? E, pa dok ne odem preko grane. A kad odem preko, onda je gotovo. I... Pa, mogli bi ti i ja zajedno preko? Au, kakva bi mi ekipa bili, Milice! Sti normalan, bre! Stino, ja ne kradem, bre! Pa ne bismo krali, bre, šta? Pa prvi par godina dok se ne snađemo, potle, sve legalno! Pa sve ove legalizovane, bre! Pa bre! Moram završiti školu, se zapisati za stalno suda, muta mamu za stalno, e, bre! E, Milica, idi kući, ti će sudaš za stalno, jebo! Mišo! Mišo! Pitaj, opet me pitaj. Lepotice moja, kako je to lepa žena. Gospodjo, vidim, uzimate na dva bona. Šta ćete, stomak nas je sve pobedio. Pameti ljudi, otišli su na mesec. Boga mi, oni mogu da odu na 5000 kilometra. Pazite, gospodjo. 5000 kilometara u visinu, znate, i da pogode kravu u trepavicu. I kad maše glavom, gospod. A šta ćete, a mi šta možemo? Pametni ljudi, znate, i onda dođem kod ovoga kontejnera. Znate, kontejnera. I onda dođem... Ma nema da mi sme! Pokoba ja ga bacim... Pa šta? I onda uzmem onu drugu i znate šta tu možda se nađe? Od, do, najljepše stvari mogu da se nađu, gospođo, u kontejneru. Išlo kako se... Znate šta? Njega žene mnogo vole, ali to... To je propalica, gospođo. Išlo kako si? Vidim da spavaš opet... Ajde, mater, ostavi gospođu na miru, dvojka, briši da, ajde, briši dvojka, ajde.
Šta se time? Nemojte, gospodin, vi imate dobro srce i dobru dušu, to se vidi sa distancije, a kada kada? Slušaj, materi, ljudima treba topa ljudska reč, ne da sipam biber na ranu, znate. E, znaš šta? Ajde, ne, benzina vodi na struji, daj. Ajde, marš u pičku, materi. Evo vidiš, vidiš kako je lepo vas pitana, gospodin, vidiš kako je lepo. Nemojte, gospodin, nemojte, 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 koji želi da bude nesrećan, to je pitanje odluke, molim lepo. Želite li da vas pitam sa distance, da li želite da budete srećni? Prosto, molim, diskretno pitanje ovako, prosto, molim se, a? Stvarno, da li želite, prosto, što je ovako, a? Za što se cepate kao šifonske gaće da izvinete, gospodine, prosto, molim? A? Jel, Bože. Da li stvarno želite jel, da... Jel, majke mi, ti si malo... Da, malo, jesu, da, da. Glesen, čar. Pa ko ne bi hteo da bude srećan? Zašto ne odlučite, recite sebi, bit ću srećna i bit ćete. Ste lud? Dozvolite se poznamo, drago mi je Miodrag, dozvolite. Božidarka, šta ti ljud? Božidarka Miodrag, kako čudna koincidencija, ne vrata. Vidite, gospodine Božidarka, ja sam u svom detinjstvu odlučio da budem električar i baš me zna ne vaše mišljenje, šta mi, šta sam postao? Pogledaj. E, baš ne znam. Vidite, ovo je moj, ovde, ovo je moj mator ovde. Pogledajte, priključim ovde struju, pricam jedno dugme, šta će se desi? Zapušti uši, molim lepo. Neću da... Zapušti uši. Neću da zapušti uši, jeli? Ja sam lepo upozorio, ko nije zapušio uši, taj si trgnuo. Ovo je jedan od mojih eksperimenta, zovete, ovo je psihološki eksperiment, psihološki, gospodin, a radi na struju, razumete li? To je takozvani psihološki paradoks, razumete li, gospodin? Da pričam ovo drugo dugo, šta se desi, ne bojte se ništa, evo, vidite, ništa se ne dešava, gospodin. Pristam jedno drugo dugo, ne, daj Bože, da pristam dugo, razumete li? Ja sam prvi na struju u čitom gradu, nema kod mene trte, mrte, samo trte. E, vidite da si na struju, znaš. Na struju mogu i vas da priključim ako hoćete, ako ne. Pa, pa, pa. Oprostite, čime se vi bavite, malo sam indiskretno. Pa ja nemam zanate. Nemate zanat? E. Neću čujem tako nešto, neću čujem tako nešto. Da ti hoćeš da... Umete li vi da kuvate, a? Kuvarica, kuvarica, jedan zanat, je tako? Umete heklate? Heklerica, drugi zanat, je tako? Umete štrikate, štrikači, treći zanat. Zajebavaš, jel da? Vi, ma nije, vi ste manufaktura čitao, uopšte ne znate sve moguće. Ja kad vam kažem. Kad je čovek zdrav, može... Ne, ništa čoveka ne može da razboli, su njegove slabe volje i ravnodušnosti. Vidim, upali ste u neku depresivnu fazu, oma sam primetio. Oma, ja sam dijagnostičar, ne pogreši, gospodin Bordarka. Ušta sam ti ja tu? Malo depresivna melanholija, oma sam primetio. Ušta sam ti ja tu upala? De, ali ja ću se zvučan, ništa vi ne brinite, gospodin Bordarka. Pričaš, bre, da ti ja upadam u te neke rupe tamo. Nije rupa to, to je psihološka rupa, to je crna rupa u glavi, gospodin Bordarka. Lučo. Ja ću vas izvučan, ništa ne brinite. Stani, bre. Samo živite kod kuće, vrat. Stani, bre, crpio. Usamljena žena, usamljena. Evo, da mi pričaš, misliš, ja ću da te slušam. Aj, zdravo. Usamljena žena, usamljena. Ja sam došao, tražim radnu snagu. Meni su potrebni radnici, gospodin Bordarka. Ja sam privatni preduzimač. E, stvarno? Šta stvarno? Pa se ne vidi po mom modelu, gospodin. Nešto razgledam. Ja se misli. Nešto razgledam, gospodin. Bordarka, rekao ste, jel? Da. Pa se misli nešto. Gledam, znate. Pa šta se misliš? Prvo gledam, pa se... Dozvolite nešto samo da... Ne, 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 bez taktivnosti nema kod mene. Samo nešto da... Jednim potezom, druga žena. Tako reći manekenka. Sve je pitanje odluke, da li stvarno želite da budete srećni? Dozvolite, gospodin Bordarka. Ne, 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 dozvolite. Dozvolite. E. Samo skačite, slobodno. Molim te, daj mi taj ceger. Pa daleko stanuje. Nijedna daljina nije daleka za Miodraga. Jedino ako ti usput. Meni? Pa meni je ceo život usput. Izvolite, kačite se. Prvi put na motoru, a? Da. Vidim vas iz oči. Možete raširite noge, možete sa strane, možete... Slobodno. Tri, četiri, hopla. Tako je. Kupit ćemo nove amortizere, ne ajde. Ajde, samo se držite, gospodin Brzo. Držite. Slobodno. Držite. Uhvatite me za sisu, ne stignem se ništa. Tako, vidite, plice dugme, samo meksikanske pesme, gospodine Lovite, znate? Dalinsko je moja omiljena pesma. Oprostite, da ste udati? Nisam, nisam, bio je džubre. Dece? Devojčica. Pametno, muškarci, samo čekaj da odrasta, opet će sekirom iza vrata, odošu lepu pizu na drži, vidite kako gospodine. E da, ali ko hoće da radi, naći će posle, da. Tako ne? To je moje političko uverenje, da. A bolesni? Bolesni su davno mrtvi, jesmo li ljudi ili majmuni? Šta ti misliš? Pa nego šta smo? Samo stisne, slobodno, gospodin Vorteka, slobodno.
Vidite, same ciganske pesme. Nema kod mene trte mrte, samo trte, gospodine. Vidite, u tonalitetu radi, razumete, gospodine. Pi, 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 ne daj, možda mi negdje pritite, ne, gospodine. Ja. Hop, hop, hop. Oprostite, gdje stanujete, gospodine Vordarka? Stani! Gdje stanujete, pita? Tu stanujem, a tu, što rekajete, gospodine Vordarka, evo ga, tri, četiri, hopla! Dozvolite, gospodine Vordarka. Hopla! Zemlji, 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 zemlji. Zemlji je vrlo važno stvar u životu jedne žene. Te imate jebe ženu bez zemlja, jako. A, ne radi struja, sad će čekam, ja bih to da popravio odmah. Radim, samo sam pogledao, već se upalilo, to je električa, zve? Bože mi, oprosti što je ovo. Zdravo, mame. Zdravo, Milica, zdravo. Milica se zoveš, seću, ali? Drago mi je, dozvolite se upoznamo, čekam i odavim. A, lepo si vaspitano. Kad bude imamo kćerku, daću ime Milica, će se zvati duša moja Milica. Dobro, mama! Dobro mi je, sine, što? Pa to je pitanje odluke, sedi. Apsolutno, apsolutno. Malo da nam praviš društva. Da, da, a, da jedan ne dolazi odli, znam svoju meru. 60 ćevapa, 7 kupu salata, za danas je dosta, sve ću me razumeti. Miodraž, jednu kašiku. Kašika može, da se ne izuzimam iz društva, što se kaže, jeli, sve ću moja? Evo, sad ću ja? Hoćeš ti, sad ću Milice, čekam i odragu da podelim. Ne. Kažem, sad ću Milice, čekam i odragu da podelim. Ja ne ulazim. Molim? Ja ne volim svoje ime, ne volim svoje ime, ne volim svoje ime, ne volim svoje ime, dala mi ime, ne volim svoje ime, ne volim da me zovu Milice, ne volim svoje ime, ne volim svoje ime, ne volim se, ne volim. A što si ti nervozna? Što si ti nervozna, tako se ću moći? Evo, gospođo Boridarka, što ti nervozna, dušo moja, tako? Pa nemoj se ću moju u tim godinama. Ne, čeka mi, o dragi mama, protiv nervoze, dušo moja, znaš? Ja sam čovjek eksperimentator, se ću moja, razumeš? Ima da te namažem sa mašću, jednom specijalnom, imaš ceo život da živiš u nirvani, dušo moja, znaš? Tako? Evo. Emo ti. Nije. Sreću moja, tako se zvala naša pokojna carica Milica. Jesu. Šećer pokojnoga cara Lazara, čije su nas mučiničke kosti zbile da se sačuvamo kao narod od dan danas, sreću marzu. E si čuvaš šta govori, čekaj. Bada zapam, kad bi se ozo Milica drugačije bi govorio. To je bilo vrlo zanimljivo, dušo moja. Pa kad vidiš preko puta ulice, kažeš kako ste čeka Milice, vrlo zanimljivo, vrlo zanimljivo. Jeli, kakva ste u školi, da čujem, sreću moja? U školi bi mogli i bolje. Da bolje, da mi budeš prvo raz, dušo moja. Ja mogu ti pokazati matematiku, fiziku, hemiju, prirodne, društvene nauke. Ja sam ti prvi na struji u čitom gradu, dušo moja. Evo, zna tvoja majka Bordarka, njoj sam pokazao neke ove male napone, malo pre, razumeš? Sreću moja, vidiš, ja sam čovjek eksperimentator, sreću moja, razumeš? Kod mene nema trte mrte, samo trte. Niš ovaj ovdje pasuje, sreću moja. Ovo je pasuje, tako sreću moja. Vidiš šta meni odmah pada na pamet. Meni odmah pada na pamet kako da smislim, na primjer, električni pasulj, sreću moj. Da. Koka, koka, pojede čovjek, nakrkaš se do 2-3 kila pasulja, razumeš? Pa popiješ 2-3 kila vode, dušu moj, razumeš? Pa leži 2-3 dana na stomaku, onako dobro, da to ona bubrina rasta, sreću moj. Onda uzmeš, vidiš ovu struju moreskoj, struju, razumeš, sreću moj? Progutaš anodu do želuca. Katodu da izvineš, guneš kroz analni otvor, sreću moj, razumeš? Pa kad se to spoji, kad prneš, u Zagrebu daju zračnu uzbunu odmah. Kako se, pa tu se oslobađaju gasa, jer aj samo ga damo, jel? Pa da neko upali šibicu, odemo svi u pizdu mati. Ne. Ne mogu da radim sa materijima, gospodine Borda. Ne. Moram da idem. Ne vre. Daš ti crvenu svesku. Imam crvenu svesku, sad ću moja, znaš. U njoj su zapisani svi moji eksperimenti. Daću ti pa da razgovaram na ravno prelazi, znaš sad ću moja. Moram da idem, gospodine Borda. Ne vredi, jade se. Jade sedi. Sedi. Ne vredi. Takav sam ti. Ne drži mi mjesto. Vidi tvoje ruke, ovo. Vidi tvoje ruke. Vidi. Mene su te ruke stvorile. Zdravo, Milica. Miša! Dobro, to vidi. Čeka mi je, drag električar. Ah, električar. On kad prdne, to seva do Zagreba. Odlično. Zavisi od punjenja, sreće moje, da. Ako stavi magnum punjenje, može do Beča da sede, sreće moje, da. Ja vidim neke hozonske rupe, to je opasnac. Počelo. Dobro, da je počeo, da? Ja vidim, neku prilovu ste dobili, a? Da nabavim ja neki krevet da se vi ne gurate. U stvari, tetka Božedarka, vas sam hteo da pitam, ako bi Milica preko vikenda mogla da pređe kod mene, da učimo.
matematiku i fiziku. A? Pa može i hemiju. Dok sam ja u ovoj kući, devojčica spava kod kuće sa svojim roditeljima. Jel jasno? Ja se izvinjam, a šta sereš ti, seljačino? Šta je? Više će moja ovaj naoča, ništa ne valja dušo moja, znaš. Ovo će ga Milorad mora priključiti na anodu i katodu se će moja, znaš. Pa kad ih staviš ovako, dolom donako, na dlanima ti bude sve ovako ravno se će moja, znaš. Pozajmit ću ti ja katodu, znaš. Nemoj se će moja da te tresne visoki napon. Izvoli se će moja, znaš, izvoli. Za svaki vikend kući pojednu peticu da doneseš. Može. Jedno ste vas pitali, nema šta. Izgubio se ovo seljačino. Vidite. A sljedeći put ću u uši da ti poberem. Ta električne uši smisli pičkali ti mačinu. Prazan je, sreća moja, prazan je. Ovo nosim da se vati u budale. Pare držim u čarapu ko to zanima. Mili? Zaboravila soknice. Gospodje Boždarka, ako tražite od mene grubosti, štipanje, udaranje ili neke perverzije, naišli ste na potpuno pogrešnog čovjeka. Jelice, ko je bro onaj kulov dole? Mamin drug. Mamin drug. Najebaćava se taj majke, ja da ti kažem. Naplakat ćete se vas bez njim. Mi onako plaćamo pomalo svaki dan. Jevi. Jevi... tvoj čal. Ne znam. Kako bre, Milice, ne znaš da te žava? Ne znam, mama se, ne znam. Mama se ljuti kad je pitam, viče, udara me. Oće se ubije, oće mene da ubije. Uje. A zamisli, bre, Milice, da se vremenom ispostavi da su tvoj otac i moj otac u stvari jedan isti čovjek. Ma ne mogu! Ma pusti, ovdje je sve moguće. Samo ja ne bi volao da ispade s ti meni sestra i to. Ma te! Da se mi onda dogovorim. Ajde, ajde. Držav, da ću ja tebi ovo za svaki slučaj da imaš. Šta je to? Skakavac. Ovdje, pritisneš i skoči nos, a? Šta će to meni? Da se braniš kad ja nisam pored tebe. Ja da se branim, neću! Ako neće braniš? Ne smije to da primi, joj, opusti, ne smije moj! Joj, ladno oružje meni! Pa stavim u nervu, pogledaj ovu crvu! Pa nemoj, bojim se, ne smije, bojim se, joj, hvala ti! Stavim u tom i samo u krajnjoj nuždi. Jasno? Jasno. Ti se možda dođeš ovdje kod mene kad god hoćeš. Možeš ovdje i da živiš. Mislim, baba malo, pa nije tu. I ja... Pa ti mora da si gladan, je? Jo, miš, onaj kulo mi se pobacu manicu! Ajde, ponaj ću ti ja iz kafane nešto za kulo. Ne može, kasno je sve za... Ima, kod jednog magarca radi samo za mene. I to sve džabe, sad uđe mi uzmem. Ti smo mi izme. Ajde, ti se zaključaj i nikom ne otvaraj. Nikom. A tebi? Pa meni normalno, je. Dolijao si, sanjao sam da se sretimo. Eto, sad ti sam stvario. Laj, nećeš više, ja ti kažem. A, prebijao si u nabavci, jeli baš fino, moj. Al, Žiko, pa ja sam, pa da. Mišo opet došao. Da. Daj, molim te. Znaš kad ćemo uvati, svi normalno. I ti i on zajedno. Džibirica, si mi pojao, polo me od tebe nema. Ostaj mi tu salamu. Ajde, što ti ja lepo objasnio, ja bre ne kradem, nego od svakog lopova i gnjide ko što si ti, uzme svoj deo i gotovo. Pravdu jeste rešio. Usta ću ti pucati. Ne može da te polijem ovim benzinom, da te zapalim. Mamu ne zoveš da te spasavam. Ovim se nožem. Bikovi deru golube. Hoćeš da pogineš sam? Košku po košku ću ja tebi polomiti. Krčeš ti meni po plafonu pljuvati. Ima da se razliješ po patosu, šparklom će te skijeti, neće moći te skijeti. Dera ti se, čara!
Idiote, jedan. Mene zajebala sa, a nju kranih da je ceo komšiluk trti. Jeli bre? Šta se prskaš, bre? E, bre, stane, pa nasi s tebe. Ti, normalno, vidi šta si mi napravio od kompleta. Stane, sedi, Mišo, da ne zvoram. Kakav si to čovjek? Kvisi ćeš ti meni u špajzu, ja ti kažem. Šta je bilo? Kako šta je bilo? Pa Miša, uzao mi cijel pazar. Jesi ga vidio? Kako sam ga vidio? Htio da me ubije, da me zapali. Benzin. Dobro, vi da pušim budale. Dakle, mu ponovi mamicu mu je... Ja, nisam povesti sam. Šta radiš ti ovdje noću, evo? Šta radim? Računam. Noću sam najsmireniji. Kradeš, be, pizda ti matine, kradeš. Hvala ti. Tri kuće si odirao, kafanu ženi otvorio. Zbog tebe cela Bugarska kasnija posla dva sata i nije te sramota zimeš, bre. Podlo je to reći čovjeku koji živi od 10 prsti, mogu da vi tu puštate lopove i razbojnike si življavaju. Tu me pljuni ako sam u životu neki dinar nekom uzem. Fu! Hvala ti, Žiko, bit će beda, ja ti garam. Javi samo kad te ubiju. Što nakon ja to dođeš komeru. Pa ti mi ga lebiti. Hoću. Koliko? Pa, ajde, da se dogovorimo. Ajde. Češ onaj autora, je lepi, beli, a? Crveni, crveni, kakav je. Da provožaš, a? Stojane. Kaj u dušu momenac, samo da zaključam. Opet krao pa prijavio da se ga pokret, ne si. Daj ruku. Brže. Daj se pozdravio makar, šta? Šta je da nije trudna opet, a? Ja sram te bilo, ajmo dušo, kući. Čete vi meni ostaviti su kajko. Lepo. Čuješ kako žvrgulo vrapci, sveće moja? Čuje. Čuk, čuk! Odgovar, čuješ? Čuješ kako odgovar? Čuk, čuk! Pametna ptica. Čuješ brod? Mhm. Odgovara brod, čuješ te, a? Mogu se sretiti. Evo, izvini, molim te, oprosti, molim te. Ništa, ne, ale. Neka, možeš ište. Nemoj se ljutiš, ajde. Hoćeš da krkiš još malo, a? Pa ne mogu, pojela sam 50 ćevapa, sad ne mogu. Možeš ti još malo, ajde. Ne mogu. Skuplje se treba. Dečko, donesi još dva put po 25 da zaokružimo na 118, ajde. Pa mi ja. Može, dušo. Ne mogu, Lizi, pravi. Ej, dušo moja, ti znaš da ja ženu volim najviše na travi, u prirodnoj prirodi. Tu su se voleli prvi čovjek i prva žena. On je nju bo, ona je vriskala, mogu još. E, možeš ti još, sveće moja, moj. Ne mogu. Da krkiš, mislim, to, sveće moja, da? Ne mogu. Možeš ti, dušo. Ajde, kaži nešto lijepo, dušo moja, hoćeš, a? Šta da kažem? Ono što smo radili sada prepričaš svojim rečima, hoćeš, dušo moja? Ej, slobodno, a? To me strašno uzbuđuje, to me uzbuđuje stravično, znaš, sveće moja, da? Aj, nije, drže, ti onako nisi. Onako neku bezobraznu reč da odvališ fino, onako, hoćeš? Ti nisi normalan, moj. Nisam normalan, pa kako ja da pričam to, si ti ovdje. Ajde, pa znaš zašto ne možeš ti? Pa ne mogu ja to da pričam. Nisi otvorena žena, znaš? Pa nisam, ne mogu. Nisi emancipovana. Čekaj, gledaš. Znaš ti koliko ima emancipovanih žena ovdje po gradu, e? Znam. A ti nisi emancipovana. Pa nisam, ja ne mogu. Nisi ni otvorena, nisi. Čekaj da ti kažem. Ja ću te otvorim, ništa ti ne brini. Ja stvarno ne mogu. Ajde, kaži nešto, da ti prvo padne na pamet. Ajde. Što? Pa mnogo te volim, znaš kako. Dobro, to je normalno, ja sebe volim, šta misliš da je nenormalno? Onako, nešto malo bezobrazno, a? Mnogo to je. To. Nešto, na primjer, onako... Šta? Šta? Šta ovo? A za nju nešto da kaže. Za koga mi je za... A za nju. Ko je on? Da kažeš, kako ti se zove, na primjer? Ajde, kako ti se zove, hoće kaži. Pa ne mogu to da kažem, kako ti se zove, kako ti se... Šta je? Kako joj je ime, kako joj je ime, da kažem? Kako ti se zove, kako ti se zove? Da, da ti da kažem, a? Ajde, sveće moje. Pa hoćeš da ona progovori pre tebe, si normalna da ti žena? Ja, da, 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 da. Uđe da je bilo. Kada bi rekla ona konjsko žena? Ja, sve to, evo, da, da, da. Ajde, da se, da.
Odo sami smo, nigde nikog nema, dužno, evi. Na pa, jeste, na pa, jeste. Mi svi mislimo na nju, sad svi mislimo na nju, ajde. Svi pomažemo ti mi, svi ti mislimo na nju, ajde. Pipi! Rekla sam joj. Šta si rekla? Šta će se rekla? To ti je Pipi, e? To Pipi? Jeste. Ako je to Pipi, onda ovo kukulele ovde, evo te me. Ede, super, nevjera. Ti si najteži slučaj u mojoj karijeri, ja ti kažem. Stvarno si najteži slučaj u mojoj karijeri, ja ti odmijem govorim. Dok sam žene potvarao, tebi nikako da otvorim. Ti ne možeš, šta je tebi? Hajde, daj mi ruku vam, hajde. Ide me. Hajde, da menjam metode s tobom za otvaranje, menjam metode. Dođi, godinite na mator ovdje, dođi vam, hajde. Kad ti pusti muziku, znaš da ću moja? Pa lako muziku da se lakše otvori za tvoje, da. Hajde, pusti muziku, ti sad ljode na mator kola, hajde, hajde. Dobro, pozdravljaj, hajde, hajde. Počni polako da asocijaš okolo i dođi do njega, na primjer, na kraj. Kako? Kako se on zove, na primjer, da kažeš, ajde. Kad nisi mogla nju njega da kažeš, ajde se. On! Slobodno da se. Ajde. Šta te sviđa na meni najviše, ajde? Uši. Uši, dobro. Yeah. Ali mi kako hodaš. Kako hoda, vrlo dobro. Sad dalje, dalje. I kako pevaš meksikanski, to... I dobro, e sad priđi njemu malo bliže, njemu priđi malo bliže, ajde. Da priđem bliže? Da. Dobre. Jeseću. Ma ne fizički, mentalno, evo te, mentalno. Ti no može, ne. Ti stalo misliš na njega, evo ti, ne vas sve. Nisam normalna. Mentalno piđeš njemu, razumiješ da ti govorim, e? Nisam normalna. Pa nisi normalna, da ti govorim. Pitam ti kako se on zove, ko te pitam, e? Kako mu ime? A Miodraže. Aj, kaži kako mu ime, aj. A Miodraže, a on se ružno zove, maj. Pa što ga obožavaš, a što ga obožavaš? Ti. Ružno se zove, a obožavaš. A mogu da se zove drugačije. Mogu da se zove kao neki cvet. Mogu je, znači, moj, kako da primam? Kao recimo ljubiči. Može, pa kad se probudi svako jutro da ga farbam u plavo. Ili, kao recimo visi baba, znaš. Ili kao kraljicu, naravno neće reći. Kako mu ime srpski dečko, kako mu ime, to mi pitam. Sada se kaže. Hajde kaže. Čet. Tri, četiri. Čet. Hajde. Tri. Tri. Čet. Čet. Hajde. Tri. Četiri. Gotovo, gotovo, gotovo. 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 Gotovo, znaš šta ti posla, dušu moja, posla sam ti naša, što ću vam, uđi u kapić, ono, daj uđi u kapić, ajde. Nije da li, stvarno. Znaš šta ti posla, radit ću, u kapiću ćeš radit. Pa ti uđi u rutu. Stvarno. Pa stvarno, uđi u rutu tamo. Čekam te radno mesto, malo je smrdljivo, ali nema veze, ajde. Prva higijenska prostorija levo, da vam vidiš. Ceo dan čitaš stripove, ništa ne radi. Kako se sviđa? Sviđa. Sviđa. Aj, ljubi, odi, odi, prva smjena ti počne, aj polako, dušu, aj, aj, aj. Nije, joj, kako ja te volim. Dobro, znam se ćemo, ja te volim. Dobro, i ti si lepa žena, i čovjek ovaj tazi. Znaš kako se, i bojim se za tebe. Što se bojiš za tebe? Jako što smo se brzo zavoleli. To je normalno, samo uvijek tako što ćemo, znam. Sve koje sam volela pre tebe su ništa. Šta se volila pre mene? Nije, brzo. Šta se volila pre mene? Šta se volila pre mene? Šta se volila pre mene? Pre mene? Ti normalna žena, e? Nisam normalna. Sad mi to voliš, stupili intimne odnose, sad me upoređuješ nekim. Ima da me voliš jedinstveno neusporedivo, ti jasno ti govorim, e? Jasno. Jasno, šta ti jasno? I ti mene isto tako. Ja sam lud za to, ja sam lud za tobom. Ja sam lud za tobom. Pa si lud. Drž ti kad se si normalna žena, e? Nisam normalna. Pa što sam bio prljav ovde, što sam bio prljav ovde? Što sam bio prljav, ne znaš, jeli? Pa pao sam u blato kad sam te video preko put ulice, normalna žena, e? Nisam normalna. Ja drž ti kad vidim, šta vidiš u mojim očima, šta vidiš tu, ajde govori. Šta vidiš tu u mojim očima? Ljubav! Pa ljubav viš, ja sam zaljubljen u tebe, si normalan. Ja kod tebe isto vidim ljubav. Pogledaj šta vidiš. Ne gledaj ovde, ovde, gledaj, molim te. Božo, srećom! Nije, prošao! Onja lepota i vatra u srcu i žene sa pesmom sa tobom. Morino, morino, morino. Sjedel! Jutro ste tražio Ajkula! Idi bre, kad ponovo dođe, pozdravi, hajde. Sti normalno, pucat će kad te bude video. To je bre, najobičniji džukac. Nema on srca nikog da ubije, bre, šta ti, ajde, imam pohvala. Mi, Mišo, molim te mi, vidi. Vidi, to je on na slici, moj otac. Mislim, mama isegla sve na pol, ostalo mu samo oko i usta, vidi. Pa liči te baš, je. Ajde, imam posao, vidi. Samo se ti zene, znaš, on je oficir. Zna ga moj deda na selu, ja idem tamo da ga tražim, pa sam mislila ako ćeš sam. Daj. Ovako, što se tiče tvog tate, za njega je najbolje da misliš da je umro i gotovo.
Šta ima da kažeš? Ajde. Ne, nemoj, nemoj, molim te, Mišo, bilo bi mi žao. Šta bi ti, bre, bilo žao? Kakav je to otac koji nikad nije poželao te vidi, bre? E, pa nije mogao zaposleni. Da si, bre, ti to s vama? Pa ja sam kopila, Mišo. Idem ja onda sama da ga tražim, a kako ću? Neću sama. Hajde, idem ja s tobom. E, hvala ti, Mišo. Pa, znaš me koliko sam poslao danas? Pa, znaš, pa, dve trafike, dve samo posluge, bre. Golf je jako mora, pa čeka me kiza, goram da mi daju pare. Pa, da se zvara ne mora, da postoje električne pare, što kaže ona budala. Da, vidim ja pravi, pičko. Na vratima već čujem zvono. A prvi put radit ćeš ono. Idi kući, molim, dalje. Daj, čekaš, a? Pijan si, bre, praviš predstavu za celu ulicu. Nisam pijan, nego je volim tebe, poštujem ko čoveka, ko piljara, nju volim, obožavam je. Nemoj da mi diraš porodicu. Ajde, zovi, ajde, zovi. Slavice! Zovem Iliću, joj. Nino, nino, nikad brže nije stigla, a? Dobro, kad si vidio čoveka koji umjesto te bije, on te uči kako svi treba se volimo, da? Evo, ženi se vremen. Oću, daj mi je! Marš! Ne znam. Rodilo ti je dete se višnjaku. Daj sad meni da malo rađa anđelčić. Ovo je, rodila bi ti kopile, daj, što je meni. Daj kopile, dete, šta je? Nije, bre! Drugi jebo, ti daješ pare, izdržavaš. Viš ti šta priča tvoj muž, Slavice, a? Slavice! Zovi, zovi! Nije gospođa kod kuće. Pobjegla. Otišla je kod tetke da peni. Ja, znači ona nas obojicu vara, a? Stojimo ovdje kod konji i čekamo da se pojavi njeno meso. Umjesto ove puti ja odemo negdje u neku kafanu, nešto pojedemo, popijemo, opustimo se, znaš. Onda odemo kod mene kući, pa se zveknemo. Pa nam ja skuvam kačamak, Bog da nas idem. Lupiš doma, tu ću pišem, ajde, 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 pišem. Boji si kako. Jebi ja tebe, jedu mi kakav si grdan, pička. Evo, Milice, i ovde piše ti je deda umro. Umro čovjek. Nisam ja još umro. E, Čiča, jesu. Kako je rodilo, a? Kako je rodilo? Ma moraš sa seljacima u poljoprivredi, probalo. Slušaj. Dobro, jesi poznao ti ova... Borivoja Knežević. Ja sam bio Borivoja Knežević. Ja sam i Milica i Božidarka je moja majka i mi smo Kneževići, pa sam mislila onko ti. Imao sam ćer, jedinicu, sve što je žena umjela da mi rodi. Odraste ono odjednom i posta kurvetina, dođe s jednim, pa ode, dođe s drugim, pa ode. Dođe s trećim, pa ode. Vrlo lep čovjek, neko lepo vrađen. Treći. Dođe s četvrtim, pa ode. Petim, pa ode. Ede, pičko, ne mogu te pratim, bre, pa polako je. Onda dođe s jednim. Oficirom, ja imamo uniformu, zaigra srce, mislim zlo se, u potoku izleglo. Onda ode oficir, a meni ostade, trči mi, kopile po kući, sam sa babom srčem supom, sam sa babom srčem supom, preko plota se gledam, preko plota, niko mi u kuću ne dolazi za slavu i onda kaže marš za mandalin kapiju, ovdje zapalim sveću. Baba skonča u zimu, te umre i četvrto od naša. Pa tog si pomor u pičku, onda sam te pustio, pola sela bi se ranio njegov. Znaš, kad si ti umro, mamu ti lepu, znaš da si ti najviši mrtvak u selu. Celokupno tvoje imanje, jeste, sve zajedno s onom kućom, u tom slučaju pripada mi ili ne. Ne, ja sam crpi tebi imanje, nekada mi samo je Filokije živ. Kako crkvi? Kako crkvi imanja? Moja majka što vola rad kući imanje, to ništa. Nije tvoja majka, volala je rad kući imanje, nego je volala samo onu stvar. Koju stvar? Koju muški idu na pišanje. Uje. Doće, deco, opet. Doće da me opet popiša. Aj, probaj, bre, su! Čekaj! Uje! Opet, deco, da me popiša. Uj, bre, deda, bre. Pa brani me! E, lude familije jebote, evo!
Ti si na ovog dedu malo povukla, a? E, Milice, ovaj kreten te stvarno saranio. Koje babe mi, evo, piše ovde. Vidi, umrla si pre 11 godina. Ja. Evo ima i mama. Aha, ajdemo, ti tražimo tatu, smislio sam da je. Čekaj, stani, ne mogu. Neću da ga tražim. Stani, molim te, ne mogu. Čekaj, molim te, ne mogu više da ga tražim, ja hoću čekaj, da ga ustanem, ne mogu da ga tražim. Dobro, znaš šta ja tebe neću da pa... Pe, danas se mučare po sene drama zbog gleda, ti sam neću da kažem. Pa neću da... A kad sam ti ja rekao, nemoj Milice ga... Pa šta je kad ga nađem? Pa šta je kad ga nađem? Pa šta je kad ga nađem? Svako mu odara sada, kako mu da ode. Ako mu treba, neka mi traži sam, meni ne treba niko, neka mi dola roda, roda, roda. E, pa pogodi koje mi uvo zvoji, molim se. A? E, šta teniš? Konačno i ti nešto pametno kažeš. Pa misli malo ubrzo, ali pametno. Uj, pa slušaj ti šta je još znam. Ajde, ja, samo su dalje malo, molim se. Joj, kad mi ovako danas... Uuu, dobro si počela, ajde sad. Kako će mi biti sutra? Yeah. Pa to je još pametnije. A to je sve. Ako ne valja preterivati, ne. Kamen po kamen pogati. Ja! E, si vidjela? Ja kad zinem narodna umotvarina. A ne ti! E, kurac! Evo, dobro, sad si izmakao ovaj. Ajde. Opet si pijan. Ja sam pijan. I ti si pijan. Da. Ja nisam pijan, dobro. Dobro, nema veze! Hoću da odem! Nego šta? Idem u prevremenu penziju, vaša saglasnost mi treba, druže Pugoviću. Ja moram da odem! Imam dete. Ćerku imam. Nisam je nikad video, ne znam gde živi. Jeli? Idem u ulicu, vidim svaka, možda... Ma šta kažeš? Ma šta? Može mi u hotelu začekati malotna kurva za koju saznam da mi je kći. Rasposti se, druže Pugoviće, ne mogu više ovako, mislio sam... Ne mogu da spavam! Loš sam čovjek, eto! Čuti! Baš se da za penziju, mnogo bi mi pomogao da se povijete. Ma čuti, ne pa, govorim tebi, govorim damo preko puta sam. Moram da odem, da ovo je. Slušaj, razočarao si se u vojsku, razočarao sam se sve do zbogovića, moram da rađem dete, treba mi vaša saglasnost, ako nećete mi da dati, ajdem sam. I ti si pijan danas. Razumem, duže Pukoviće, dobar ste čovjek, hvala! Sram te bilo! Neka završi smenu u dva sata, dođu po tebe te vozi. Da, pa dođu. Evo da gledaš tamo neke muka. Neću. Znaš kako sam ljubomoran, stravično. Ispada vam prste. Slavica. Možemo na muzike sad. Da te vam pomogne. Sedi. Sedite i vi. Ja ne sedim s gostima. Nisam ja gost. Ja sam Miodrag. Pa šta onda? Miodrag? Ništa, dozvolite prebacim garnituru malo na sunce ako dozvoljavate. Ja ženu volim najviše na travi, u prirodnoj prirodi. Tu ste volili prvi čovjek i prva žena. On je nju bolu ne vriskala, mogu još. Ispade mi prst. Nekad smo se sreli. Čija si? Ničija. Lepa si kad ti nije odra kaže. Lepa i ničija, tvrd sam morak za tebe. Imam jake zube. A drugi jezik? Sve mi je dugačko. A gdje? Opa, upoznajte se slobodne. Kućiš tolkim junakom i odražujem. Dođi večeras da ti ga pokažem kod bandere, a? Moliš. Preklinjem. Preklinjem. Aha. Ti znaš. Evo, stavite. Ništa mi ne govori. I ništa nemoj da me moliš. Pa ja kad bi umeo da ti se izvinim, ja bi ti se izvinuo. Sve oko nas neki narod nije običaj, a?
Ti mora da si novi čim ne poznaješ naše stare narodne običaje. Matur sam ja da bi gde bio novi. A kakav odnos imaš prema ovoj uniformi? Imam poštovanje, odnos poštovanja, ali mogu da se ispravim, izvini, molim te. Ne znam zašto, ali potpuno te razumijem. Znači imaš poštovanje, a? Da. Dođi vamo. Gde ću? Pišamo, brate. E, plaćamo, brate. Hvala. Šta ti mreže, ve? Imaš oružja? Nisam na oružja, ne. Odlično, odlično. Ako treba, mogu ti ga nabavim. E, jebote! E, pazi, popišam, evo. Dobro, desilo mi se, sad, dobro. Sad je. Dobro si nije prikenjalo. Slušaj, kod tvoje baba sere dolazi neki mali Miša. Da, da. Mogao bi da mi ga dovedeš, a? Ja sam prema vlastima uvek bio lojalan. Evo, kod mene trte mrte, samo trte. Evo da prebacim garnituru u ladovinu, pekla zvezda ovdje. Ajde, si meni lepo, od koga se ti kriješ, a? Okay, ja sam čisko suza, šta ja se krije? Nego ti super kod baba sere u suturenu, to hoćeš meni da kažeš. Trenutno obitavam tu, zaljubio sam se, brate, zaljubio sam. Mogu bi ja malo da pročeprkam tvoje dosije, naći se neka krađa jabuka, nešto. Ne volim voće, ne. Meso žrdi. Vidiš, pismen čovek može da dopiše. Aluminijum. Dobro, brzo kapiraš. A šta će život mene učiniti? Samo nemoj da mi se paša. Nisam naoružan, što ti je? Nisam naoružan, što ti je? Kveneće! Nemoj biješ leđe, si normalna, ne. Kveneće. Evo probušiš novu jaknu, idu pičku u mati. Dobro, kolega, što me vi pratite ceo dan? Priđite lepo, pa recite šta hoćete. Treba mi neko ko je sposoban u ovom kraju, a mislim da ste vi to. Šta treba, izvolite? Da predate pismo jednoj djevojčici. Koji djevojčici, kako zove? Milica. Ko šalje pismo? Otac. Nema para, samo je poruka. Otac? Da. A ne, ne, moj kolega sad je zauzet nešto, pa dao meni ako bi vi to predali, to bi bilo. Ne, bi ovo je opasan kraj, ovde je najsigurnija lična dosta. Vidite ona vrata tamo, da? Prođete kroz ta vrata. Pa idete levo, pa onda levo, pa levo. Dobar ste čovjek neki, pa 10, 20, ako bih vas 30, onako ljudski 50, zamolio 60, da vi predate... 80, 90, 100, 110, 110... Šta ste rekli? Da vi predate pismo za Milicu. Hoću kolega, pa normalno da hoću, mi smo kolege naše službe, treba da sarađuju, tako da ne, ovo ne važi više. Predat ću to sigurno, da. Hvala. Prijatno duž desteru, prijatno. Hvala. Mala! E. E. Otpratit ćete kući. Pa mogu i sama, ej! Misliš, tamo nema nikoga, pa ono ne može da ti se desi, a? Koje? Ono! Ono najgore! Kako, kome najgore? Kome? Šta je, nemaš drugaricu, pa se vraćaš sama, a? Pa nemam, nemam. A nemaš ni Čaleta, pa te svi zajebavajte, pa. Dobro, šale se malo. Ne, istiko. Pa nemam, nemam. A imate vi vaše roditelje? Imamo li već imate, imamo. Slušaj. Imamo. Daću ti očevu adresu ako mi dovedeš Mišu. Otkud vam? Dobro, jesi ti ikad sumnjala u pametnoj uniformi, ali si sumnjala? A, Miša je ljut na mene, ne dolazi već danima, mislim da ne bi pomogli... Dođe, ako ti lepo pozoveš, hoće da dođe... Ne znam, strašno si ne ljut na mene... Opri, nekako, nemoj da dođe, bre! Šta se derete?! A? Samo se derete i hapsite i njega ćete uhapsiti, ja ne znam, a? Neću njega... Ma nemoj, ma nemoj, ajde za koja, to za koja... Da, Bog da umro, prirodnom smrću 85. bre, samo da pričam. O čemu da pričam? Čemu da pričam? Muški razgovor, ti znaš. Evo ti lepo jedna vizit karta, uzmi jedna za tebe, jedna za njega, jedna priškuća. Ide, Žiko! Ja? Hajde me pratite. Hajde da te pratim još dva koraka. Žiko! Samo pričite s njim. Samo muški razgovor. Nema hapša, samo muški. Pa nema ništa sve. Dobro da vam kažem te. Hello. Hello.
Mm. Hoćeš još supe? Poljubiš me u dupe. Ja, vas bog stiha, Milica. Ma, bog te, hoćeš pre... još supe? Ko... Ja! Kaže, čika i ova zmaj. Yeah. E, srpskoj deci. Yeah. Samo dobro ti kuvaš supu. A? O, babe mi, meni baba kad skupa, skuva, ja kažem, baba, supa je do jaja. Zbog stiha je. Nije zbog stiha, ajde. Pa baš ti ženstvena, Milica. Jelija, gdje ti je Keva, a? E, Miodrada traži po ceo dan, ajde. E, slušaj, ja sam razmišljam malo o ovoj tvojoj situaciji. Baš je bre, super što si ti kopio. Odmira ti ga. Malo ono, evo i... Pa kako to možda? Ja sad, evo, ja sam pisao ovima uopšte ni da ja budem kopila i rekli ću da će mi odgovoriti. E. Tako da, ovaj... Nema, malo. Eto, sad ćemo biti zajedno, pa šta... E, e, joj. Uf. Šta je? Zatvori oči, kaže, Dragička! Aha, nemoj da bude zbog stiha, no. Oh. Tesanka Maksimo iz pokojna Bog ne. Joj, ne. Ne, mogu samo da zatvorim oči. Ajde, evo, ovako. Jedna tebi, jedna meni. Ja, mogu da vidim? Može. Evo, sad će da dođe Žika. Gdje će pa stani, molim te, rekao je samo hoću da pričam sa njim, neću ništa da vratim, neću da ga hapsim, neću da se svađam s njim, samo hoću da pričam muški razgovor, da mogu da umru ako lažem, samo hoću da pričam sa njim. Molim? Šta ti obećao? Nešto. Šta ti obećao? Dati mu adresu. E, stani, čekaj, molim. Juh! Zdravo, mladino! Možda mi da zaigramo nešto dok smo ovako... Ha? Evo ga. Idemo, ova! Dobar se u redu! Gdje ti damo, pa hopi! Pa nije bili moj, ajde igraj, igraj. Čekaj bre, jel imaš ti nalog? Da ti mi igraj. Za mog nalog. Čekaj ova, smaj bre, pa žiko, čekaj ova. A nemoj. Hoćete malo supe? Ne, hvala. Ja zbog stihova ne jedem supu, ja i nisam žurimo. A gde? Ne može, čekaj, Žika, običaj se, neću ga ti, ne može. Čekaj, ti kažem nešto, sad ću meni ne smiješ ništa, veruš, ja radim za policiju. Mišo, nemoj. Izvini, ja sam... A, vodim te sutra u bioskop. Ko krade, taj laži. Mišo! Daj! Pa mi joj, Mišo, ja sam ti izdala. Ma, nema veze! Kaka ste svinja, ajko, jednajko! Nizu! Ajde, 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 ajde. Je li prošao neko ovde? Mama, šta si mu radila? Znaš šta? Čekaj, je li bio? E, aj me poljubi, molim te, tako mi treba, aj. Ljubi se sama, svi da ima prečeg briga. Umro, deda! Lažeš, vidi se, ko ti ja? E, prozno. Stvarno. Aj mi meni nešto lepo da se desi. Sine, izvini, a moram na radno mesto, piški će, sad zdravo. A i manje pred od crkvi! Ko? Boži Darka! Žiko, što si obgrlio tu banderu? Nisam obgrlio, nego su mi ruke vezane lisicama, ako ne vidiš. Vidim da si glažio. A nemoj, a nemoj, je tu nešto smešno možda, a? Nema ništa. Koliko ljudi ide golo i boso u ulicu? Nema ništa smešno, a? Možda, nemoj se zemljati, nego mi dodaj to tu brzo. Šta da ti dada? To tu. Šta? Pantalone i to tu. Šta od mene? Žiko! Šta je, bre, požuri, čovjek! Vrati pažnju ženske gaće. Jo, Mišo, majku ti jebem zgaće. Nemoj ništa da se sekiraš, sad će tebe tvoja Boža da obuče. Nemoj, mogu ja sam majke, evo ti se, ti mi se obaci, ja ću... Da li ćeš na muškaraca, bre? Digni nogu, ajde. Digni nogu. Višnje, višnje.
Jedna nogica. Druga nogica. Ajde, beži tamo. Beži tamo, sam ću gore. Odbij. Odbij. Dođi vamo, izvadi mi ključ od lisica iz džepa. Ključ od lisica? Da. Što od mene? Žuš. Ne iz donjeg džepa, iz gornjeg, jebote Boga. Samo ti zeboje, Boždarka. Imate, uhapsim na prvim demonstracijama baba Sera, kako bi, znaš. Šta si ti? Baba Živka. Sere će da strajkuju što narod ne sere, a narod neće sere, nema šta da jede, jel tako? Ajde, odbij tamo. Krist. Krist bre! Božidarka, ako ovome nekom budeš pisnula i reč, gadno ćemo se posjećati. Neće nikom, majke. Ako te neko pita šta si videla, Božidarka, ima da kažeš ništa nisi videla. Jasno? Pravo da ti kažem, Žiko, nisam ništa ni videla. Ja, pustio te! A? Mada nije baš planirao, jebeš. Mirica, šta radiš ti ovdje? Ajde, idi kući. Očekaj. Pa... Nema hoćemo... ništa me pitaš, idi kući. Hoćemo li se vidjeti, makar još... Ništa me pitaš. Dobro, hoćeš moći makar da mi oprostiš. Šta imam ti oprostiti? Bila si glupa i... E... Bila ti je baba, ja sam rekla da smo te odveli i ja sam priznala da sam te ja izdala. Jao. Ona otišla u zatvor da te poseti. Pa moja baba je čovjek. Hvala, Miš. Hoće stupnice! Ajde, kući, ajde. Piše ti tata. Eto ti adresa. Pusti me. Dobro, mama, neću da ti smetam, bre. Pa ne, mama. Ću budem sam. Pa Miš. Ti bre, Mišo, bre, kakav si. Krevet? Pa! Nije ovo krevetić, čora, šta si ti? Pa! Ovo krevet na sklapanje, valja vidiš to? Veliki posljedno završi, znaš? Smislio sam kako si zvučeno iz ovoga blata, ja ti ima, znaš? Veliki biznis je u glavi, znaš što ću mati? Ajde ti kuću u 5 sati imam sastanak. Ajde, tako! Ajde, gdje je to? Veliki posljedno završi, čuš što ti govorim? Idi ti kuća, dolazim u 5 ujutru kuć, ajde se ćemo, ajde. Ajde, čuš što ti govorim, veliki posljedno završi, čuš što ti govorim. Boždarka. Kada mi je stvara, nemoj da padaš u mjesto ovdje. Ženim te, Boždarka. Ženim te, za karitani, za venčanje, dolazim u 5 ujutru kuće. Hajde, nemoj da padaš, molim, hajde. Uzmi zemlji i sad ćemo, hajde. Uzmi zemlji i idi kući, dušom, hajde. Uzmi zemlji i idi kući, za karitani, za venčanje, sad ćemo, hajde. Hajde, čuš što ti govorim? Ljubavi Boždarki. Pusti meteorologiju, uzmi zemlji i idi kući, što ti govorim, već. Hajde, uzmi zemlji i idi kući, veliki post, A znaš kak' ja... Znači, što ti li govorim? Uzmi zemlji i idi kući! Zakazuj me posao, što ti li govorim, e? Oči moje, pa... Da si normalna žena, e! Učiš pantomimu da ti objasnim! Uzmi zemlji i idi kući! Čekaj, Božo! Pa zemlji i sve ću... Ljudi moji. Božo. Molim. Sreće meni. Mi se došla pravda.
noći, čekao sam. Zato što dolazim kad ja hoću. Ja ženu volim najviše na travi, prirodne prirode. Tu se voli prvi čovjek i prva žena. On je nju bone vriskala, mogu još... Hoćeš ti da pričaš ili da jebeš? Ja bi da jebem ako i kako može. Može. Samo imam dva uslova. Kaži. Morat ćeš da kažeš mom mužu da si bio sa mnom. Reću moj. I ovo ne sme da traje duže od 10 sekundi. Jes da sam majstor, ali daj 20 ako može, a? 10. Dobro, daj šta daš, ajde. Ali ja da brojim. Ja brojim. Jedan, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, gotovo! Kurat, gotovo još! Gotovo! Leti! Bože, sreću moja! Vidi dušu, gledaj! Zima, ej. Hajde kući, preladit ćeš, sedi. To što se videla nije istina, čuješ? Veruješ ti meni ili svojim očima, ženo, a? Slušaj, da nisi žensko, sad bi ti pokazao kako se sa mnom razgovarati, jasno? Čuti! Zbogom, kurlo! Šta ti radiš? Evo, baš sam pisala domaći. A sad po noći? E, pa zaboravila sam. Ajde, pročitaj. Ja. Pa nikad mi nisi čitala domaći. Znam da nisam. Ali sad te molim. Pa znam ja šta sam napisala. Znam da znaš. Molim te. Mama. Molim. Molim. Poštovani tata. Mnogo me obradovalo vaše pismo. Vi se dopisujete? Hm? Čitaj dalje. Ja sam mislila... Šta si mislila? Jao, da nemam oca. Iako sam ipak verovala da ste negde postojali, ali nisam znala da ste živi i gde stanujete. Mama mi je govorila da ste mrtvi, ali ja nisam verovala, jer da ste mrtvi, vaše bi ime stajalo u mojoj ukrštenici, ne bi bilo prazno ko što je sad. Sanjala sam da nam često dolazite u posetu i da nas čuvate i branite, a verovala sam da me se stidite jer smo sami siromašne. Ja vas sa svojim drugom Mišom tražim već dugo. Htjela sam samo ako vas nađem da vam kažem da vas volim, jer ćerka mora dvoje oca. Da sam znala da ćeš da plaćaš tebi nikad sva. Sve, ne, sve, sve, sve. K'o da ja ne znam da sam gajila guju u nedrima. Sve je u redu.
Ja sam čekala jedno ovakvo hvala i stigla je. Kao što sam čekala tvoga oca. Ti misliš da se on meni nije javljao pismima? Kako ne može bez nas? Da ga je sramota što je otišao? Svaki sastanak sam tebe vodila, oblačila sam te u haljine, u mašnice. Mislila sam neću izdržati i prići će. Nikad nije došao! Dedo je rekao da si jednu drugu stvar više volao od svih nas. Smila, jedna. Milice, ja sam jedva čekala da ti odrasteš, da možemo lepo da sedemo, da razgovaramo. Ja sam dočekala da mi izda rođena ćerka. Sve u redu, mama. Ma sve u redu, tako meni treba. Šta je mene briga? Umem ja da živim bez svih vas. Jeste i da živim, i da umrem i... Vozdra! Dobro. Dobro. Pusti me! Pusti me! Mama. Mama, ajde, izvini, molim te. Evo, neću više nikada mu piše. Mama, izvini, molim te, mama, evo, baš me briga za njega. Izvini. Ne, izvini ti, evo, neka crkne on. Izvini, molim. Mama, izvini ti, mama. Azi, mama, izvini. Samo mamina, izvini. Mamina, najmilija. Nikad više neka mu piše, nikad. Tvoja mama ništa više ne ume dobro. Umre, mama, nemoj tako, mama, ja sam samo htjela da ti budeš srećna sa njima. Ali njega nema više, ja sam njega napedila. Jesi, mama, oči tebi da... Jesi sam ga uja, oprosti. Ja sam tako dobro od sebe oči. Mama, oprosti će ti, to sve piše, moraš da ga vidiš, moraš da mu ispričaš, oprosti će ti, ali moraš da ga pronađeš, moraš da mu kažeš, evo tu se, tu to piše, eto. Milice, tu piše. Znam te. Pa tu piše. Znam. Motor mu je pred kućom. Jebote motor, da te je. Baba Dita! Baba Dita! Stojane! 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 Kuro, kuro! To je baraba, kuro! Pa to je baraba! Ne, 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 Pa to je nekako... Trula lepotice! Gospode Bože! Pa to... Pa, pa gospođe, šta radim? Opet si se spanđala. Šta radim? Jesi dao svom sinu do večera, a? Meni mu je dosta prezime. Ja? Znaš kako liči mi tebe, Stojan? Istija! Ajmo kući više. Neću. Thank you.
ti, mama mala. Slušaj, Bože, sreću. Ja sam došao da se oprostim sreću moja. Da kažemo drugome s Bogom i poželimo svaku sreću, znaš. Mi je draže. Ne vrediš, kak je. Pogledaj mi, molim. Nije bilo što. Nemoj sada da me ostavljaš, molim. Sada kada smo te tebi zavolili. Nisam ja čovjek za tebe. Ti imaš veliko srce, apsolutno veliko srce imaš. Ja nemoj da ti vraćam istom merom i... Ne reka. Kako misli, ja bez tebe ništa ne umem da uradim. Ako tako misliš, onda me ubij. Šta mi se ubijamo, isti normalno, žene? Izme ti Rome i Julije se ubijamo, e. Treba da živimo u miru, ljubav, ekonomskom prosperitetu, ako ikako može. A se ubijam, ubijam. Neke mi drži. Morbidne ideje imaš. No, šta? Mi drži, molim. Šta me molim, šta me molim? Pet. Ma ne vredi, Boždarke, ne moraš da živimo zajedno. Rekli. Mada ja još uvijek želim to da ti kažem, i tebi mala da kažem. Evo, ja sinoć tamo gde spavam, u nekom čumezu spavam, potpuno je. Kreveta nemam, na patosu spavam, pazi, na patosu spavam. Probudim se sinoć, kao idiot. U pola noći se probudim, zamisli to. Griot. I počnem da sanjam. Na živo, a počnem da sanjam. Popnem se na krevet, kao ludak, razumeš? I sad, idim. Tresem se sad, počet se tresem kao idiot. Što se? A tresem se, ne znam ja što se tresem. Pošto se tresem. Vidim kome tresem, nemam pojma kome tresem. Okrenem se ja pozadi, polako, vidim groznica me tresem, slušaj. Groznica me tresem, da. Pogledam gore, vidim sebe gore kako letim, pazi ovo. Sam sebe vidim gore kako letim. Potpuno, u stratosferu otišao ja gore, potpuno, e. Letim, a vidim sebe, od ozgo sebe dole. Stojim na krevetu kako gledam sebe gore kako letim u stratosferu. Potpuno se pocepa, kao ličnost pocepana neka, razumeš ti šta je? Šta se sa mnom događa, razumeš? Crni mir. E, crni mir, a beli mir, u belom modelu, pazi, vrlo zanimljivo, u belom modelu. I letim gore, potpuno ovako, raširio ruke, pazi ovako, letim potpuno, i ovako, stali letim. Stali, nemaš en krili uopšte, ne moguće moguće. Mislim ja, neko mi razumije kako si ti usavršio letenje, nemaš en krili, a letim, pazi. Samo istina, nogom krmani malo nogo, to je tako, krmanio sam malo nogo, ovako, krmani nogo, razumije? Ja ti od osko ovako, odalječio se ja, pazi, zemljina kugla mi došla ovolika mala. Zemljina kugla, prepoznajem ja, po kineskom zidu vidim kako kineski zid, vidim zemljina kugla. Ozmio ti kaj, a? Ja, svetli jedno mesto, prozorne. Ja ti pikiram od osko, pravo, pikiram, kroz prozor ulećem, razumeš? A gde? Ulećem, ne znam ja koja neka zgrada kao crkva mi se događa, nešto mi se pričinjava mi se kao neka crkva, razumeš? Nešto, ulećem pravo kroz prozor, razumeš? Vidim udarić u rukama oraga sto, pazi. I samo ti zaklič sa sklonim ovako i pravo uletim u crkvu, razumeš? Uđem unutra u crkvu, vidim tamo, i sve se pravo. Ona crkva je neka samo crkva, razumeš? Ja pravo u crkvu kad im neko venčanje se događa. Dobar znak. I dobar znak venčanja se događa, znaš? Javlja mi se, dobar znak, pa ovako. Ulećem unutra u crkvu, vi klečite ovako pred oltarom, popovi, peo divna neka muzika, fantastična, atmosfera idilična, fenomenalna. Samo u jednom trenutku ja pomislim, Bože mi je draže, pa kućete vas dvoje s ovim čorovim detetom i probudim se, sako znaju se probudim se. Sad počem da trašim, ne vredi. Slušaj, dušo moja, ja tebe kao rođeno dete svoje volim, dušo moja. A doće tvoj pravi otac jedno jutro me bane ovde u pet ujutru kad se mrzne napolju, vidim nek spavam preko tvoje majke da izvineš. Ne, pusti mene ovo. Pita, ko si ti ovde što spavaš preko moje ovde? Jel ja kažem brat, on kaže, kako brat spavaš preko ne, nemoj ne kaže. Nemam odgovor na pitanje, bez odgovor na pitanje, nemoj da živim uopšte, ne mogu da živim. Ne mogu, moram znam odgovor na svako pitanje. Ja sam čovjek eksperimentator, moj. Milice je velika. Velika. Poći će na zanat, u slikarsku školu. Ja, znaš kako mi jednom naslikala, ako živa, ako upisana, ako sad kad me gledaš ovako živim. Znači, vas gde planirate neki biznis bez mene da uradite, Lanjera. Vas da planete neki biznis bez mene uradite. Jel to? Ukrala si moju crnu svesku. Ko mi ukrao crnu svesku? Za moje eksperimente. Ukrao mi neka crna svesku. Sad radite biznis bez mene. A ja sam imao velike ideje. Velike ideje sam imao. Ja sam mislio nas troje da se udružimo, nas troje napravimo trust. Trust da se udružimo, nas troje. Trust.
Razumeš, nastroje Trust and Company napravimo nastroje, razumeš da ti govorim? Bože, sve ću moja, evo, sedi ovdje u šuma. Hoćeš tebi nešto da otvori, kaži se čuma. Hoće mi. Ja sam mislio tebi nešto da otvori, razumeš? Neki diskont pića hoće da ti otvori, razumeš se čuma. A što? Hoće buti. Hoćeš buti, buti. Tebi se čuma da otvorim atelje za slikanje, hoćeš se čuma, a? Hajde. Dim, a meni sam smislio genijalnu stvar. Ja otvaram servis za matore, razumeš, dušo moja? Vrlo originalna ideja, hajde se čuma, da? Znaš zašto originalna? Zato što kupim četu komandosa, razumeš? Ima da bace u vazdu sve servisa motore po celom svetu, razumeš? Ostane jedan jedini moj, razumeš? Yeah. Iz celog sveta dolaze kod mene da popravi motori celog sveta, razumeš? Kad se Englezu pokvari motor po 7 tona, šta će radi Englez? Ok, telefon, Beograd, Bronto, Bronto, razumeš? Ja se na drugoj strani kaže, šta hoćeš? On kaže, help me, brother, mi odak, help me! Ja mu kaže, evo ti nemoj ti nemoj ti to, onda širimo govor na područje. Mani, mani! Širimo govor, mani, prvo mani, razumeš? Onda širimo govor na područje, tako, uzmemo Nemačku, da pre, Munchen uzmemo, Munchen, razumeš, sad ću moja, da? Pa kad se pokvali, Švabi posled Munchen, motor, okrem, Beograd, Bronto, Bronto, ja tu još nekaj, šta hoćeš? On kaže, na čistom Nemačkom, zavis ti to je, kaže, Hilfe, brother, mi odak, Hilfe! Ja kažem, geld, geld, mani, ja zove, ti tako, kaže, mani, mani, razumeš? A prvo mu kaže, evo ti kurva. Šta više, šta više da desi, nomaž žena? Pa ako smo dali kurac, Englezu moramo damo kurac i Nemce se nomaž žena, šta ti je da nema? A imamo damo kurac celom svijetom, pa kada vidite ti je kurac. Nema srca, samo srca, zonaš, Ma dajmo kurac celom svijetu, Evropu, kome god hoćeš, razumeš što ćemo? Mi smo originalni, vrlo, razumeš? A onda mi ovdje kod kuće u srednjem veku živimo i glođemo kore, njavkoć, kva. Gledajte, glođemo kore. Nema kurac, idemo glođemo kore. Gledajte, glođemo kore. I svi ćemo ovako da idemo pogrđeni uskoro, ovako ćemo. A zašto? Od vađenja korenja, razumeš? Ako vadimo korenje, onda smo tako ćemo da razumeš. Ima deca srađu, ovako će deca srađu. Će biti lepa deca, da. Ma, da. A babe će biti najviše na ceni babe, razumeš? Grbane babe, razumeš, drago. Ona će vade korenje. Pa kad skupimo korenje, dosta ćemo. Onda ćemo da izvozimo korenje, tu ćemo izrebemo, razumeš? Kao zdrava hrana, ima da izvozimo korenje, sve ćemo, razumeš? Ima da nastavimo, pa ćemo. Jedan most ćemo napraviti, ogromni most, ja veliki. Da. Veliki most, ovako ćemo na Beograđanku jedan kraj mosta da napravimo, a drugi guremo na Bing Bang u Londonu, ovako ima stoji most, razumije? Pa ćemo, pošto je Beograđanka već od Bing Banga, normalno, razumije? Onda će ovako most da stoji, razumije? Pa ćemo to korenje ovdje da sipamo, razumije? A korenjima da se suljava do Londona, razumije? Ovako, besplatni prevozima, samo se suljava, onda će mi taj most, znaš kako? To će biti most na rasklapanje, pazi. Na rasklapanje će biti most. Znaš zašto ću? Zemlja kugla je okrugla, tako zemlja kugla, tako okrugla, tako. Pazi, a most na rasklapanje, znaš? Pa kako Beograd ovako, ima da bude most na rasklapanje, kako se zemlja kugla okrugla, ovak će most da bude da se sklapa, stop, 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 i Beograd dolazi u London. Razumiješ? Mi u stvari živimo u Londonu, mi nemamo pojma, bre, to ne se radi. Razumiješ? Mi živimo, mi smo Englezi, evo te bre. Vidi se čuma, naprijed, pazi ovako, naprijed, mi smo sad u Londonu, pa je dobro, i naprijed, pazi ovako, tamo otvaram servis za motor, razumiješ se čuma, i ova je mala sad, naprimjer, on je sad londonski neki kao građanin, ova mala, mala. Ja, ajde, budi ti sad kao neki Londona, to će se čuma, budi ti Londona pa ti se pokvario kao motor. Ali, vidiš kako ja pokvaram motore na engleskom jeziku, i, znaš kako, ajde, ide, on je sad kao, ajde, kao pokvario, ja kažem, šta hoćeš, jeli? Šta hoćeš ti? Ha! Haj, brader, jeli, pa još ova sista, jeli, haj, sista, kaži, šta hoćeš? Aaaa! Aaaa, pa da, razumiješ? Haj, sad to rekao! Evo, vidiš, ona kaže, evo, vidiš. Šta kaže? Ovo kaže, ovo kaže, razumiješ? Aaaa! Pa kaže, pokvario se auspuk, se kaže, pokvario se. Vidio se auspuk, razumiješ? Može da se kaže, je li? Tebi ti mi imaš ti pare da platiš na auspuk, imaš pare da platiš, je? Ha? Pare imaš da platiš na auspuk. Jebi ga, možda veresiju! Nema pare, ne veresiju, on će vidjeti. Nema, smir! Razumem? Ja razumem? Rad. Pa padaš dole sa Bing Banga, razumeš, je? Guram se i padaš dole sa Bing Banga, razumeš, je? Padaš sa Bing Banga, dole padaš. To! Padaš dole. Padaš dole i letiš dole, padaš. Pa, ginem! Ne gineš. Ja skačem za dole, te vatam, jesi, no mažem, ne. Skačem ja te vatam dole. Gine te ovo. Ne ginemo, e. Vatam ja, razumeš, u vazdu. Kako? Ja ovako te vatam. Kako to? Pa, za vas ti kod gaća te vatam, jesi, no mažem. Ja sam prva pala. Ne, pa ti si prva pala, ja sam teži, razume? Ja sam teži i sila se nalazi, zato pa ja te vatam u vazdu, razumeš se ćemo? Vatam u vazdu, razume? I šta sad pa, ja sam? Sad u ovom trenutku vidio, opa, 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 razume, ne razume, vidio, opa, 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 pa te gledaš gore, feder ovde, jebote, feder, razume, feder, razume, razume, to je izum da spasim mušteriju, Bože, razume, leti mi feder me vatom,
I ovako ćemo da idemo, zove? Ovako, kad siđemo da mi federišemo svi. Uskoro ćemo svi na federiti ovako, zove? Zove, kako si komšija, ništa, kaže, komšija federira. Razumeš, moraš reći? Razumeš? Skačeš, koji te kuće? Skačeš, sad ćemo. Vidi kako federira tvoja vlada, vidi? Bože. Molim. Nešto se mislim pa te gledam. Šta? Je li moguće dušno? Šta? Da mi imamo takve ideje fenomenalne. Eto, vidiš? Fenomenalne ideje imamo. Sazirat ću zgradu 48.000 spratova dušama. Od beloga mermera sve ću moja, znaš? Ogromnu zgradu. Samo nemamo početni kapital. To nas kolje. Imamo ideje fenomenalne, ali nemamo početni kapital. Ja razumeš, duša moja? To nas kolje, razumeš? Taj početni kapital, to... Imaš neki dinar da sutra mi pozemi? Nema, dakle. Znao sam ja. Pa dakle, nema. Nismo mi jedno za drugo, znao sam ja. Vidiš ti, da? Čekaj, da pitam. Milice, ili imaš ti sina? A, imam. Kod braće Karić! Sveću moja, samo odvojene filijale, nije sigurno, znaš. Ti, Bože. Mama, ne dolazi ovdje, baš. Ma ne, uopšte ne dolazi, ništa, ne boj se, ništa mala ti, ništa se ne boj. Ne dolazi, ma kak' ne dolazi? Ne dolazi u obzir. Molim te, uzmi pa probaj. Ne dolazi u obzir, Bože Darka, se čuje. Ajde, vežbajte vi matematiku. Čekaj, gdje si krenula ti, A da prodam medaljom? Ići da prodaš medaljom svoje pokojne majke, jel? Kad se prodaš tvoje pokojne majke, šta ti rekla? Ako sretaš Miju Dragu Žutu, nemoj zbog njega da prodaš medaljom, ti to rekla? Nije ti rekla, da? Nije mi rekla. Daj mi onda, ja ću da prodam. Jedan tebi, jedan tebi, a meni za rezervu. Neka tebi donese, sreću nama ne treba. Nemoj se čuma da se mrzitiš, ništa. Dođi vam. Dođi te zatim se. Ajde. Sutra ćete imati 3 medaljona. Osnivamo Trust Nastro. Trust and Company, tako će zatim. Kažite mi za venčanje, sad ćemo. Ajde, kar. Mama, Mili. Ti znaš da ja tebe najviše volim. Najviše? Da znaš. Milice, ajde da mi budeš kuma. Mama. Molim. Ali ja ga ne volim. Ne volim ga, nikako ga ne volim. Nišo! Žiko. Jel ti se hvalio unuk, baba? Kako hvalio? Onako, nešto u vezi mene. Kud ste ga odveli? Mi. Pa da, nije na Mardalju, išla sam, pitala sam. Nije na Mardalju, kako te nije sramota, mi pričaš tu te priče, matora žena, nije na Mardalju. On je dobro dete. Moli Boga da ga ubije neko dok on ne počne da ubija, znaš? Kažem ti da je dobro, dete. Jeste! Suze mi poteku kad se setim kakav je to anđelčić. On jeste bio anđel dok vi niste počeli da ga vaspitavate. Nije počeli. Kad sam ja njega u životu maltretirao, kad sam ga je udario ovom bankom, sveći noć. Čekaj. Je li ti teško da porazgovaraš sa njim? Ne poznaješ ga. Najlakše je dete caknuti ko psa. Vi se vi obračunavate preko njega, greh vam nadam. Što ne ode lepo kod oca u Nemačku? Neće! Neće! Onda ga bolje ubi odmah. Slušaj, baba, reci mu da... Pa ne znam gde je! Dobro, ne znaš gde je, ali ipak mu reci da mi vrati onaj pištolj. Koji pištolj? One što mi je noćas ukrao. Nije ti on ukrao. Dobro. Šta će mu pištolj, on hoće da ga ljudi vole. Slušaj, baba, reci mu da ću kad ga sretnem, da ću da mu pucam u stomak, u srce, u leđa, u glavu, niko od mene neće pravi budalo, znaš? Nećeš ti njega da pipneš. Zubima ću grkli, onda ti škupam. Odgajajte, pa onda hapsite i bijte. Čekaj, čekaj! Čekaj, Žiko. Ajde, Žiko, prosti. Odrašće, bit će on koji ostali ljudi. Imaće porodicu, Žiko. Imaće decu.
sva baba. Boli me kurac. Bar da ga imaš. Zdravo, Milica. Šta radiš? Evo učim. Nemoj samo da preteruješ, bit ćeš kona što izmislio struju. Jeli, jel me tražio Žika Ajkula ovih dana? E? Čuješ šta te pitam, jel me tražio Ajkula? Znaš šta, dugo nije dolazio, ti kad bi prestao da kradeš, on te više ne bi ni jurio da znaš. Uhvatit će te opet, pa naš, kad bi me uhvatili da me ti nisi izdala? Znaš ti da uvek kad je ovako vreme, ja maštam da imam jedan čamac, a da se s nekim vozim po Dunavu. Babim, e, vidi šta sam ja uradio, Milica. Vidi, e, pa pogledaj, to sad ne može se obriše više nikad. Ja, pa što ime, bre, ne volim ime? Dobro, ima i prezime ovo. Ja! I nadimak, a? Ja! I šarom ovaj kopulitik i zavolite. Ja, ali imaš mesto jedno malo i za mamu. Je, i za mamu i za onog električara posebno jedno čuvati. Ja, e, da znaš kako se ja bojim za tebe. Ja se za tebe bojim. A ja za tebe se užasno bojim. Nemoj ti ništa se bojiš. Ja se za tebe mnogo sekiram. Ubi me sekira. Nemoj da se sekiraš. Slušaj, ja sam tebi pronašao tvog tatu oficira. Dobe mi, povodim ga u petak, u devet, kod bandere, da se vas dvoje upoznate. Evo pišite. Da pričaš. Pa ne mogu više da ga tražim, sve sam poslove zapostavio, joj, boga, bom. U petak, kod bandere, u 10 sati, on te čeka, sve dogovoreno. A? Ko? Tvoj tata. Pa ne. Ništa te ne razumem. Sti normalan, bre, sti normalan! A sad razumem. Mama suze, udaj za mi odragi, imat ću odra, šta ti mi dvojicom, pičku mater! Uje, a nisam znao za taj podatak, jebo! Al će bude gužva ovde, majko, jebo! Čekaj, da napravimo raspored, pa zvi. Električar i oficir nek spavaju ovde, služaj. A ti, mamo, ja ću krenu, da nam radim. Sada radim sad. Kako sad radiš? Kako sad radiš, vidi se upoznaj, ovo ti je pravi otak. Ne mogu, nisam. Znaš, otkažem. Nisi me našao, otkažem. O, oficiru? Ne mogu. Se ja zajebam s vojskom ovom trenutku, pa ne pode mi napaj, bre. Aj, poleti! Ne moj poleti! Pogledaj svoje gaće, one sve govore. Na njima sve piše. Misliš da sam ja muta? Muta si, nego šta? Misliš da ne vidim posljednje kako ti se naginje iz oči prema meni, o? Ej, znaš ti koliko će njih biti, Stojane? Evo ti. To je samo jedan među prvima. Evo ti papir i ovo. Sad i tu, ti kinši, s kim si se sve noća zvetnula. Šta je ovo sve? Šta je ovo? Još papira daj! Ja ne možeš. Ti ne možeš, jel? Ti ne možeš! E pa možeš i moći ćeš da majci svojoj sve dok ne priznaš svoje dete. A stari sam ja trgovac, meni možda ga zavališ na jogurt. Aha. Pa znaš kad će da mi uvališ to svoje kopine? Nikad. Moje je! Nije! I da znaš, sve što ne valja u ljudima u tebi se skupilo. Crkni bre već jednom! To će. Da mi budeš ladan i beo. To... Evo ti ga nam. Joj, moj Stojane. U proleće, Stojane. U petak. Ništa se ti ne sekiraj. Saranit će tebe tvoja žena dostojno. Pa ću lepo da sačekam da te zatrpaju, Stojane. Pa da ti naprave nad grobom breg, Stojane. A onda ću da se skinem gola. Pa ću da igram sve dok dobro ne utavam grob. Pa nek leže preko mene ko hoće. Sve ću da ih častim! Ajte, narode! Navalte, narode! Moj Stojan časti! Pa to ću da ti uradim! Pa ne znaš ti mene, Stojane! Sliza, igraću ja tebi na groblju pisati. Bolje samo da više ne smrdim na tebe! Gde ćeš? Gde? Opa si zakazala Karen, a? Jesam. Zaboravila si Kurton! Kupi
zdravici. Dođi ovo! Dođi ovo! A, za sahranu je odlično. E, mama, doći će on sigurno. Ko bravo? Pa mi... Ko? Mi od... Kad neko kaže, eto me sutra pa ga nema, 6 dana tak ja ne poznam, neću da čujem. Da čujem za nje! Jeste, jeste. Zapamtila! Zapamtila. Da čujem za nje! Da čujem. Mogu ja kod Miše, ja sam... Ajde, idi. Mogu. Teren za venčanje. S kim pričam? Joj, kako su me pretukli, majko je. Joj, stoji na nogama. Kako pretukli mi? Joj, joj, sve su me nogama gazili. Joj, nema jedno mesto na meni da nije plavo od udarat. Joj, i sve zbog vas dve. Šta zbog nas dve? Joj. 6 dana nosim ovaj cvet, ko drugarica Mira. Eden, kući, sad se trese. Ti mislim, Bože, nije draž, neće volja tvoja Božedarka tebe da izda. Izdala si me na kraju. Da, pričaš mi. Izdala si me, srećo moja, izdala. Kako ja mogu tebe da izdam? Moj. Ako mi nisi izdala, izdaćeš me 100%. Pa znam ali kako da te izdam? Izgubio sam te na kartama, Božedarka. Igrali smo hajnc, uložim te na sve. I tropa. Eto, ni sam ne verujem svojim ušima to. Hajde, idi. Kod uleta macana na 3 dana, molim te. Ako ne odeš tamo, ja dođu večera sa noživom, onda je mi seku na komade, Božo, srećo. Takav je dogovor, razumeš, dušu moja? Skuplit ćeš me po kontejnerima, ja ti kažem, ne, pa će da me lepiš s oho lepkom, vidjet ćeš, dušu moja, Slušaj, hajde, Božo, srećo, ako me ti ne spasiš, nema ko drugi, razumeš o čemu ti govorim? Ljudi moji, u što si ti mene uvalila sunce, ti empatena, ran. Tako mi treba neka sanskri. Joj, Bože moj. Joj. Gde stanuje taj macan? Evo ti vizit karte. Bože. Spavati se ću. Molim mi odraže. E, idem ja s tobom. Sedi vas. Vežbajte matematiku. Božo! Moj život je u tvojim rukama, Božedarka! Tvoja majka je čovjek, vidiš? Zato ste je prodali. Ljudi moraju se pripomažu, sve ću moja. Šta će tamo da je rade? Ništa. Ništa. Ja moram kod Miše da idem. Pa ti, juj! Dogovorila sam se sa Mišom! Uzeti na stolicu, gdje se? Sa Mišom sam se dogovorila! Ne radiš nazad, jeli da mi seku na komade, to bi volela, jeli? Sa Mišom sam se dogovorila!
Ti bi volio da me nema, je li? Ma sam Nišom. Šta se dogovoriš, Niš? Šta se dogovoriš, Niš? Da se vidimo. S kim se dogovoriš? Sa Nišom. Pošla se stiskaš na poljer. S nekim kriminalcima i drogirantima. Ja vam govorim, pet puta istu stvar, da se pašu dve čaše. Nema, gledaš tim okom prema vratima, oko ću da te izvodim, nećeš nigde moći gledaš. Jeste, jeste. Dobro, šta će tamo da rade moj mami? Ništa neće da rade, ništa. Ništa. Ništa više od onoga što je zaslužila, sveću moje, da. Hvala, ne pijem. Stvarno? Jedno, čekaj, jedno. Jedno? Ne pijem! Ajde, uzmi jedno. Ne pijem! Uje! Mogu tako? Mogu tako? Oduzme tvoju majku da mene nije bilo, jesi moli, da? Ko bi nju te oduzme, čujem? Onako lepo, s onom labrnjom lepotica na Dina, je? Kako labrnjima, a? Ovako ima nos ko sekač za bureke, bote samo ovako da piče i tepcije da prolaze samo. Ima nos ko ključ od vodnice. Pa mi jedno milijon puta je lepši od vas! Svi ste vi lepši od mene, sveća moja. Svi ste vi lepši. Pa ja sam najgori. To si htjela da kažem? Nisam, a nisam to rekao. Ma to, nisam ja to htjela. To si htjela da kažem? Nisam. Da ja ne valjam. A vi svi da valjate, jel? Nisam to. Neka, upravo, upravo srću moja. Upravo si ja da ti kažem. Ja ne valjam. Znaš zašto ja ne valjam? Ne, ne, ja ne valjam. Ne, ne, znam. Ja ne valjam zato što ja imam veliko srce. Ja imam ogromno... veliko ljudsko srce. A vi komad po komad od mene otkidate. Ne, ne, vi komad po komad od mene otkidate. Znaš ti ko sam ja? Ti nemaš pojma ko sam ja, ej. Ja sam Miodrag. Razumeš? Miodrag. Jugoslavija, to sam ja. I komad po komad. Čekam, nisam ja to tjela da kažem. Nema već. Ne, ne, ne. Ne, ja sam mislila, ja sam tjela da kažem da smo mi žene ko rod. Da, da. Bolje od vas muškaraca ko roda možda. Ma šta, stop. Ali nismo. Stop, ne, ne, ne. Stop, ne mogu. Vi ste bolje, vi ste, vi ste fantastični, ja kad ti kažem. Vi žene, u žene mogu, pa vi ste žene bolje od vas samih žena, ja ti kažem. Stop, stop. Ja imam moje crvene sveske, jedan eksperiment, razumijem? Na posljednjoj strani moje crvene sveske, znaš šta ću ma, izvijem moj. Na posljednjoj strani moje crvene sveske, da? Sve vas žene da obučem u neke bele venčanice, sveću moja, da? Svilene bele venčanice, pa da vas poređam ako nekim bulevarom. S levi, s desne strane, dušo moja, znaš? Pa se popnem na onaj moj mator, dušo moja, razumeš? Pa se sjurim s jedne strane, automatsko oružje oko vrata. Ta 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 ta. Pa se vratim iz kontra. A da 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 da. Sve dok Sava ne postane crvena ko Jan Cenk, Jan Funce, ti je razumeš? Čekajte, čekaj, mi je draže da vas pitam. Ne biste valjda i nas, devojčice, misli streljali. Pa prvo bi vas postreljio, dušo moje, sve. Ma nemoj. Za svaki slučaj. Ma nemoj. Pa dok ste male, da ne porastete slučajno, sve će moje, naravno.
Ma nemoj. Pa boj. Nego? Ma nemoj. A što? Pa vi razmišljate. Pa ne razmišljam. Pa vi razmišljate. Šta biste vi onda kasnije? Svetu si znam. Guadalajara. Bio si na igranci, nosio si gumeni opanci. Oj, Kalisko, zemlja snova. Pijandura jedna pijena, pijenica jedna pijena. Pijandura pijena. Pijena, pijandura pijena. Kako ti razgovaraš sa mnom, jesi normalno? Kupila jedno grbavo. Da, da. E, nisam grbava. Ali si kupila. E, nisam. E, gde ti je tata? E, imam. Nema. E, imam. Nema. E, imam. Ma, deti, ma nema. Imam. Tam, imam. Imam ti deset tata, deset tih i tebe pagne odjednom. Znam ja tvoju majku. Mišo je meni naš mu tata. Oh, ma tebe, tebe niko ne voli, ja ti kažem. Tebe ne niko ne tebe ne voli. Ko te voli? E, mene moj tata baš voli. Ne voli te niko te ne. Niko e, voli te ne voli. Me, niko voli tebe me, ne voli. Niko voli tebe me. Ne voli. Voli me bre. Pa voli me bre. Voli me bre. Pa voli me. Joj, voli me bre. Ej, da Bog da te zgazio kamion, da ti glav pukne klubenica. Kome da zgazi kamion? Nemoj da me tirate više. Koga zgazi kamion da čujem? Da? Koga zgazi kamion da čujem? Ha? Koga zgazi kamion da čujem? Koga zgazi kamion da čujem? Vidite! Jesi tu, vidite! Čekate čo... A ja vidite tu da spasavaš tu. Kamion da žije u mene! Šta si radio? Pusti je mamu cijel! Oni ruke ko skrene, zakaču te mene kod je! Nemaš ti ruke da kolješ! Ja ne mu da koljem! Ajde konji mamu! Ajde pokalje, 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 Može dereš, e? Može dereš, e? Me nervira, čuješ? Jeli, koga zgazi kamion da čuje? Mene koji voli motore da gazi kamion, pička ti. Jeli, Ako si takav čovjek, idi tamo ili javi patroli da ode bre,
Silo je celu noć babeli. Nema, srećo, telefon već dve godine piše, molbe kažu, nema slobodnih brojeva, jebi. No, se skeljaću te zbog ovo! Ne, mi neke dvojnike, trojnike, nešto ne. Jeba ću ti, majku, spalit ću vas i tebe i ovog mamicova, jebe. Nastavit će se, jebem, jebem, mani. Što bacaš jasno sunce, jebem. Dobar, kakav čovjek. Silo je bez Slavicu celu noć. Pa Slavicu, rekao sam, umidu nisam da pričam ti ja, neko je... E, kako si glupan, Dučino, pička li ti materina? Doći će moj tata. Udavit će te u mulju. Pa će ti probosti žicu kroz bulju. Šta bi volela, sreća moja? Da te zgazi kamion, pa da ti glava pukne ko lubenica. Sam ti ženu čerku. I opet ću samo me zakrpiti. Ne moš mi ništa! Imam tonu krvi u telu! Tonu krvi! Ne moš mi ništa! Najbolji sam! Najbolji! Više mrtav, da bi te ja ponovo bio. Nema veze, da ćeš ti meni ono čime si orao moju Milicu. To ću da ti uzmem, ja sam najbolji! Kakav si ti džak? Srednji, a? Mogla bi i bolje. Šta ti je radio Gončin? Ona se hrani i pazi. Mama je bila bez posla. Jel te silovo? On je mene učio matematiku. Ja sam bila vožđa, a sad sam eto osrednica. Jel te silovo? On bi mene izveo na pravi put, samo da je živ siromah. Pa nemo se šrtaš, jebote, Bog ne mogu te pratiti, zavrtaju se u glavi, smiri se malo. Da je tvoja mama u pitanju i ti bi šeto. Nešto. Izvini. Koga je ubio? Pa ja... Miša! Miša, znao sam, jeba. Jasno. Ti si dobra devojčica, srećo, ti ćeš lepo. Dok se ovo sve ne završi, da pređeš kod mene, evo, ostavit ću ti jednu vizitu.
tražio sam te kući, tebe nema. Stanujem kod Žike dok mama ne izađe iz bolnice. E, Milice, opet te prevario. Pa što? Milice. Ja putujem. Idem u Francusku. Ali za ovak. Sam mislio, ako ćeš ti sam, ako pa, hoćeš. Kako ću morat završiti školu, se zaposlim za stanu da se udam. Ja bih volao da se ti mene samo sećaš. E, da. Upam ti jednu stvar. Ako sam ti ja nešto u životu ostao dužan, to je bilo samo zato što sam bio vezan. Razumeš? Milice! Budi bre poštena! Zainači mojim kulovima ovde! I budi sebična, ništa na ovom svetu. Milice! Pa ko znam, možda se ti ja jednom i oželimo ako se ti pre toga ne udaš za neku budalu. Neću, majke mi. Edo. I kad ja otputujem, obiđi moju babu po neki put, molim te. Ona nije zaslužila da živi ovako glupo. E, kad bi ja ipak pošla s tobom, a od čega bismo mi živeli? Pa ne znam. Valjda ljubavi. E, evo jedi samo da poljubim mamu, ja idem s tobom, a samo ako me ti hoćeš, ha? Milice! Ćuti, ali, hoćeš, ćuti! Ali! Evo ne tvoj, evo ne tvoj mali! Ha? Evo ga. Mišo Golube! Vode neću piti dok te ne strpam na rogu, jel me čuješ? Pametan počne sve iz početka. Molite, mali srpski pandur Živorad. Kad je baba živa, a unuk u grobu, to je prekored. Metak za Mišu putovo je od njegovog rođenja. Stigo bi ga i bez moje ruke. Šta kaže otac? Moj sin. Pitao, pošto je sahrana, nije planirao trošak.
Baba je platila. Baba je rodila. Baba je odgajala. Baba je platila. Da pogodi baš u srce Žiku. Da je negde drugde, manje bi ga bolela. Sudbina, baba, sudbina. Vidiš da je samo malo drugačije promešala karte, ko zna gde bi nam bio kraj. Mene je majka mogla roditi u Parizu, Londonu, Kaliforniji, a rodila me u Čačku. Znaš li ti, baba, gde je Čačak? Nema ga na karti Evrope, nema. Ne možeš prstom da ga uvodeš na globusu. Mada sam dobro prošao, mogao sam se rodim u Africi kod crnaca. Ostao je ovaj pištolj. Iza pokojnog Miše. Možda mi... Biće da je tvoj. Sve ovo sanjamo, baba, a? Možda se ovo nama ne događa, to nego neko s našim slikama sanja svoj užas. Da ti ga vrati. Da ti dete mrtvo ne duguje. Možda sam ja samo nacrtan pandur, pa nisam postio, nisam patio, nisam gladan, ništa. I metke ću da ti vratim! Joj, glupli si, Nikoj! Razumemo, ja sam mislio da on dobio čerku, u stvari on je našao. Molim te, razumem se. Vidjet ćemo se u kantini. Pa tako, sloboda narodu. Smrt fašizmu, budalo Marović. Ajde, beži, budalo. Ajde, vidjet ćemo se u kantini, ajde. Ajde, beži. Drago mi je, Kusovski. Knežević. Znači o tebe. Znaš, mama se budila noću i sve kaže, mislim sve da je tvoj otac pored mene. Ili umeš ti da zamišljaš? E, aj ti zamisli kako je nebo, jedna velika crna zavesa sa nacrtanim zvezdama, znaš. I onda kao rukom skloniš tu zavesu, a iza su živi, veliki, ali su nacrtani. Svi oni koji smo voleli, znaš. Tamo leži moj Miša. Uz njega mu je baba. Umrla je u zatvoru 8 dana, pošto je ubila Ajkulu, znaš. Ajkula to je Žika. E, pored njega je Miodrag, pošto me je Miša osvetio. I pored njega je Stojan. On se obesio kad ga Slavica napustila s detetom. Tako, sad su opet svi komšije. Si zapamtio?
A dobro, brita, tata.